Mnogi se pitaju kako vi reagujete kada vam navijači skandiraju, kada vam upućuju uvrede. Pa ajde da vidimo jedan takav snimak. Niko još nije vikao Vučiću hvala ti što si nam dao, omogućio da dobijemo i državne pare i omogućio i od privatnih kompanija da dobijemo pare. Uglavnom viču Vučiću pederu. Ajde da vidimo jedan takav snimak pa ću da vam objasniti zašto smo ga pustili. Baš radite na moje popularnosti večeras. 3, 2, 1... Partizan šampion! Vučiću pederu! Baš je zabavno. Željku Perkuniću više nije zabavno. Predsednik rukometnog kluba Partizan smenjen je sa mesta člana upravnog odbora Arkus Lige zbog pogrdnog skandiranja predsedniku Vučiću, a nakon što je procureo snimak na kom je Perkunić zajedno sa grupom navijača crno-belih. Nedopustivo je da se na takav način i bez trunke odgovornosti odnosi bilo koji nosilac javne ili društveno odgovorne funkcije prema Republici Srbiji i njenim legitimno izabranim organima, a naročito ne prema predsedniku Aleksandru Vučiću, koji je između ostalog dao izuzetan doprinos u opredeljivanju sredstava u poslednje 3 godine, zahvaljujući čemu su mnogi klubovi uspeli da održe egzistenciju ili da značajno unaprede rad. Drugo je kad to neki obični ljudi pričaju, što se kaže, u kafani ili nešto za sebe, ali kada neko ko je na javnoj funkciji člana neke lige predstavlja ne samo sebe, on mora da bude svjestan da predstavlja i taj klub i tu ligu gdje god da se nalazi, onda je to ponašanje zaista u neku ruku vrlo neprihvatljivo i neke posljedice koje su sledile su na neki način vrlo i logične. Umeđu vremenu, predsednik Partizana pokajao se zbog svojih postupaka. Zbog svog neprimerenog navijenja na gostovanju u Kaunasu, lično se izvinjavam gospodinu Aleksandru Vučiću, predsedniku Republike Srbije, i svima kojima sam ovim nepromišljenim postupkom napravio neprijatnosti. Pogrdno skandiranje predsedniku Vučiću, u kom je Perkunić učestvovao, samo je jedno u nizu onih koje u poslednje vreme sve češće odjekuju tribinama. Navijači su i u prošlosti znali da pokažu nebitno kog kluba i nebitno na kojoj utakmici šta misle o stanju u državi i u nekim drugim situacijama koje se dešavaju ne samo u državi nego u svetu, pa sećamo se da su skandirali i mnogim drugim predsednicima, naravno ne u njihovu korist, nego protiv njih, tako da i sada to dešava i to je nešto učestalije na Partizanovim utakmicama, na utakmicama Crvene zvezde i ne baš. Posebno glasni Partizanovi navijači bili su na košarkaškim utakmicama, a predsednik Vučić im je poručio da mogu da nastave sa pesmom, ali da su dužni 8 miliona evra poreza. Marko Novičić, Televizija Nova.